Trebao bi sa Paymijem da live-aš, što s njim, ne razumijem. Dobro došli ljudi, zajebajem se, gde je brat Goldi, Zvezda ili Partizan? Ne navijam, braću. Nego vidio sam da sad igraju, vidio sam ljudi da ima neka utakmica da se igra, da igra Partizan i Radnički, tako nešto sam vidio. Jel vidio dobro, brat? Jel vidio, bro, gde je brat Goldi? Gde ste ljudi? Jel vidio dobro, brat? Dobrodošli ljudi na najnoviji live stream, doduše jeste 10:30, ali chill live ćemo upaliti laganica, samo iz jako jednostavnog razloga. Znači, gde je brat Pupak? Čemu Pupak? Upalio sam jedan chill live, samo iz jako jednostavnog razloga. Sponzori su ispali neozbiljni, nisu mi danas uplatili balans. Znači, ljudi, kad uđemo danas mi sponzori nisu uplatili pare, ali nisu mi platili za kocku, ali od sutra Vavada. Od sutra kreće Vavada, tamo ćemo agresivno da kockamo. Znači, sutra ide prvi stream Vavade, sutra ponedeljak, tako da GG. Ja sam bio iz fazona, rekao, ok, sponzori mi nisu uplatili pare, to znači da danas nećemo kockati. Ako mi nisu uplatili pare, ja ću svakako da upalim live. Svakako ću da upalim live, možemo malo da chillamo, možemo malo da gledamo TikTok, možemo možda da uđemo na Omegle, hoćete Omegle ljudi, a? Gde brat Goldi? Pa gde si Goldi? Hoćete malo Omegle, šta mislite vi o tome? Znači, juče sam vidio klip gde je Mihajlo Marić u IRL live, znači in real, i... Svaka čast, šta si ti vidio. Jebem ti budalo. Gde je brat Goldi, samo chill, jako uživaj, bukvalno. Kaže, Goldi, zašto više ne kockaš na fudbal, imaš opasnu utakmicu, Lens PSG finale. Pa brate, u suštini možemo da cepnemo neku utakmicu, ja sam za, zašto da ne, ok, gde je brat Goldi, ali to ćemo na Vavadi od sutra. Možemo, definitivno, ja sam za ljudi, znači možemo da igramo tikete, svašta nešto, ako imate neku dobru dojavu, to je GG, ali da, šta je sa Jackom? Pa ništa u suštini, ljudi. Ništa ljudi! Sad će brat da vam pokaže nešto. Ovo može vama biti zanimljivo. Evo, da nađem u galeriji, jebote ledi. Veliki pozdrav za Nadu, mama Nadu. Javio mi se komšija od Marka Jacka. Pogledajte šta mi je napisao. Kaže mi batica, kaže onom slepcu da lanac se doteže i da je to potrošna roba, pošto on rekao da sam mu ja sjebao lanac. Ja rekao, brate, vidim da si iz Požarevska, jel ga sretneš često? Kaže on, kako ne, brate, taj lik motorom prođe 80 na sat u zoni škole. Ja rekao, haha, jel realno to? 80 na sat u zoni škole. What the fuck, kakav info smo upravo dobili kako on vozi motor. Sad ne znam da li je ovo komšija dušman koji ga hejta ili je real. La braćo, šta vi mislite o tome? Jel to W? Sad ga nazovem, misli da ga sad zovem odmah. A čemu, brate, čemu calls Jacka? Sutra Voša i Pazar tu se kladi. Mislite ljudi da sutra igramo neke tekme, jesi napravio caku za tipanje? Pa nisu mi poslali pare sponzori za danas. Jel ti treba dobar kliper? Imam već svoje klipere, hvala ti svakako na ponudi. Da li je Jack platio, jesi platio Jacku servis motora? Ne. Pa ništa mu nisam sjebao. Čuli ste juče u mom streamu moj razgovor s njim, ja ništa nisam Jacku sjebao. Ja nisam dužan ništa da platim kada ništa na njegovom motoru nije sjebano. Zovio je Džukca da mu objasni par stvari. Partizan Getafe. Ljudi, sad igraju Partizan i Radnički. Čekaj da idemo. Partizan Radnički. Šta vi mislite o toj utakmici? Brate, ladno će Radnički da pobedi. Šta kažete, chat? Sedeo sam u kafiću malo pre i bio sam i sezona, rekao Partizan dobija sigurno. Ali izgleda neće biti ljudi toga. Šta vi kažete? Šta kaže chat iskreno? Šta kažete ljudi? Svakako, da, neću da igram danas tiket. Nećemo danas ništa da igram. Danas ćemo malo da chillamo. Danas ćemo malo da gledamo TikTok, tik-tak. Da li ste gledali klip od sinoć, chat? Da li je chat gledao klip od sinoć? Gde je brat Radnički? Da li ste ljudi gledali moj video od sinoć? Kako se ponašam kad brat i sestra uzmu platu? Jeste skontali koliko je Marko Jack jako srećan kad vidi novac? Mislim, ok, svi mi volimo pare, sve to GG i W u chatu, najče na svetu W u chatu, ali on bude najsrećniji na Pirinejskom oreuzu kada vidi novac. Pogledajte koliko
je to njegov smisao života. A ovde šta mislite, chat, koliko ima u birti? Šta mislite, evo chat, ja ću vam ekspozati koliko sam nosio para. Šta mislite chat, koliko para? Iskreno, bunt izgleda jako dobro. Moj bunt ovde izgleda, ali mi je toplo, brate, u ovom stanu nema grejanja. GG, toplo mi, bez grejanja. Kad vidi lovu, lice mu se ožari. 1K, a jebi ga sad Petrove, moj kliper pa me ponižava 1K. Pa kako ovde može, ako je 1K, to je 10 novčanica od 100 eura. Ako su sve novčanice od 100 eura, kako ovde može da bude 1K evra? Ljubite tvoj brat. Kako samo 1K? On ga ponižava. 3K, pa 4K eura je ovde bilo, tako da GG. Petrov je cinkaraš. Leksa se naljutio zato što si nazvao kamper svoj tamić. A ljudi, koja je fora, šta, Leksa streamer, on ima tamića ili šta? To nisam skonto, brate. Jer ja sam vidio Isača kao što Goldi kamper zove tamić, ono, što ima veze, mislim, ne znam, ja nemam pojma, kakav je to njegova fora da on ima neki tamić. Je zna neko? Kaže, Goldi uvek nosio novčaniku 3-4K. Evo viš, Petrov to sad piše da me neko opljačka. Ljudi, ja nikad ne nosim puno novčaniku. Da, fun fact. Ljudi, nikada nemojte sa sobom da nosite više novca nego što vam treba. Znači, ja sam išao na putovanje i to je to. Ali, brate, nemoj stvarno ako ideš na piće da nosiš 50.000 dinara, zašto je to totalno nepotrebno, a ne daj Bože da izgubiš novčanik da se udaraš u glavu, tako da nikada nemojte da nosite više nego što vam treba. Šta Ivke kaže u situaciji sa Jackom? On je vozio motor. Pa ništa ljudi, Ivke i ja smo svesni da mi Marku Jacku nismo napravili nikakvu štetu na motoru. Vi ćete vidjeti taj video kroz par dana i u tom pranku smo mu samo malo turirali. Motor je bio u ispravnom stanju, toliko ispravnom stanju da je on mogao da dođe od Budve do Požarevca najnormalnije bez problema. A to što se njemu nakon što je stigao u Požarevac sjebao motor, to je jako ružno da mene okrivljuje. To je jako ružno mene da okrivljuje. Tako da ja sigurno dečka od kog sam kupio Mercedes iz Kragujevca, ako mi se sutra nešto desi, neću da okrivljam zato što ja sam vozio taj automobil. Tako isto je Jack vozio taj motor, tako da nema potrebe ljudi da nas on okrivljuje za bilo šta. Kakav je Marko Jack u krevetu? Viš ti šta ovaj priča u četu. Ja rekao i Masa će postavljati normalna pitanja, on mene sprda, brate. Ljudi, ako ćete iskreno, ja sam Marku Jacku dao u našem apartmanu celu sobu samo za njega. Zato što on meni uvek kaže, ja moram da snimam čestitke, ja pričam s ozbiljnim ljudima. Ono najozbiljniji čovjek s kojim je pričao Stevica, ono, moj burazer, what the fuck. Znači uvek ista priča sa Jackom. Daj mi cijelu sobu samo za mene, moram da snimam čestitke i ja ti pričam s ozbiljnim ljudima. Koje ozbiljne ljude poznaješ, ljubite brat? Najozbiljniji čovjek, moj kliper, jer on mu kao diže viral, pa kao kliper je ozbiljan. Ja ne znam, evo ljudi, može neko da mi kaže s kojim ozbiljnim ljudima se on druži, pošto ja ne poznajem, mislim ono, svi znaju da Goldenito nije mafijaš, tako da ja ne poznajem nikakve ozbiljne ljude. Koje to ozbiljne ljude poznaje Marko Jack? To mi iskreno nikad nije razjasnio. A čemu, brate, nema vodu, a priča 300 na sat? Pa kako da nastavim da pričam ako nemam ništa? Imaš opasne utakmice utorak, GG. Ljudi, od sutra agresivna Vavada i na Vavadi ćemo da igramo tikete. A vi ćete svakog dana, kaže, druži se sa tobom, ti si ozbiljan lik. Znači, ozbiljni ljudi. Ali dobro ljudi, ne možete vi reći, sad koliko god da ima mimova za Goldenito i to, ne možete ti reći, brate, da Goldi nije ozbiljan lik kad skontaš, brate, pravim lovu, imam svoj posao, dobra kola, aktivan sam svuda, nigde nisam ono, što se kaže, propao, jak, Kik, YouTube, TikTok, Instagram, sav biznis, dobro držim. Buraz, ja za svoj posao, ja sam ozbiljan. Evo, budite sad realni. Okej. Glupiram se ja u klipovima, ali ja jesam ozbiljan i odgovoran za sve što radim. To je facts. Sex. Se slaže sa mnom neko ili svi u čatu? Samo da uzmem da pijem nešto. Ljudi, da li da vam otkrijem nešto? Da li da vam otkrijem ovo? Šta se nalazi kod mene? Da li da vam otkrijem šta koristim, chat? Da li da vam otkrijem, braćo, šta koristim u ovoj bočici? Ili ne? Ne znam, brate, da li je to za stream, brate? Da li da otkrijem šta je ova bočica? Ne znam da li da otkrijem, brate, šta je ta bočica, što sam sad počeo da koristim.
Kaže, brat kasni na svoj posao. De brat Goldi? De brat Goldi? Ne znam, čet, da li da vam otkrijem šta mi u ovoj bočici. Možda neko od vas prepoznaje. Si vidio što je Baka prestao live-at na neko vreme, video sam ljudi. Pa dobro, iskreno, mislim da čovjek i treba da odmori, brate, on svaki dan streama. A ljudi, znate šta je fora? Ja sad ako mogu kažem, vi mi nećete verovati. Ali naporno istreamati 2-3 sata kocku. Ne sprdam se, brate, znam. Zato što ja ću sada radim 2 sajta, tako da i treba Baka da odmori buraz. Lik streama, lik po 3 sata kocka svaki dan. Naravno, drugi poslovi su teži. Nego, evo, ja znam, ja ću sad isto streamati 2 do 3 sata svaki dan kocku. Tako da ja mislim da Baka zaslužuje odmor. Sad neko će možda hejtati što imamo ovakav stav, ali nije toliko lako kockati par sati još TikTokovo, ono, naš. Jer ti 4 sata sve vreme da pričaš, ni na jednom drugom poslu ti ne pričaš sve vreme 4 sata. Ne kažem da su drugi poslovi, kako se zove, da su lakši. Daleko od toga. Streamovanje je lako, ali te umorite psihički malo, tako da eto. Naravno, ljudi se sad neće složiti, ali ja kažem kako jeste, tako da... Zaslužen odmor. Zašto piješ ko da si retardiran? Kako to misliš? Ja sasvim normalno pijem. Sad će Clip Farm. Clip Farm! Goldi, jel ga drkaš? Ne radim to, brate, ali real, to nemojte raditi, ljudi, to vas uništava, vaš engagement na profilu, tako da nemojte to raditi nikako. Da bi dobili malo na samopouzdanju, ovo ono, da malo normalno gledate na devojke i to ne trebate nikako da ga šiljete kao Marko Jack u šumi. Šalim se, nije ga on šiljio u šumi, ali da, to je moj odgovor na tvoje pitanje. Goldi, kad ćeš ići u Tursku? Meni je okej hairline, pogotovo kako imam ovog novog frizera. Mislim da mi je okej hairline, tako da ne moram to da radim. Nije lak tvoj posao, teško je biti sa Markom Jackom sat vremena, kamoli 4 dana. To se slažem, brate. Iskreno, Jack nama jeste iscrpeo energiju, mislim ja evo sad nakon našeg putovanja nemam ništa protiv njega. Da vi mislite sad ja njega nešto pljujem. Samo je činjenica da Marko Jack crpi energiju zato što... kako to sad ja vama da objasnim? Mi smo, evo vam scenariju sa Markom Jackom, kakav je bio. Završimo snimanje, vratimo se apartman, odmaramo, a on šeta u krug i shadowboxuje. Lik ima više energije od nas, mislim dobro je kad si hiperaktivan, ali brate, to je jedan primer, shadowboxuje i priča i šeta ovako u krug sve vreme u apartmanu. Tako da to su neke stvari koje su mene konkretno živcirale, okej, on je hiperaktivan sve, ali... to malo crpi energiju, tako da kao nije nama bilo loše sa Jackom, nego prosto previše hiperaktiv. Znači on mnogo snage ima, sve vreme shadowboxuje, udara u frižider shadowboxuje, pa šeta u krug, pa kao ono, razumete? Tako da stalno nešto lik radi. Nije on napravio neko sranje na moru, niti nešto loše, samo sve vreme nešto kao radi, nešto čačka. To je mene nerviralo konkretno. Tako da eto. Tako da ono, nije nešto negativno, ali je, opet, crpite malo. Gde brat Goldi? Otišao ti je hairline u Požarevac. Braćo, da li da vam pokažem šta koristim u bočici? Ljudi, ovo što brat Golden Piton koristi u bočici je znači nova vrsta hemije koju sam počeo da koristim. Evo vidite. Od provajdera Pragmatika, kako se zove, Anafarm. Znači koristim ljudi, ovdje je vata i evo ih te. Čekajte samo. Evo da vidite, znači ovako izgleda hemija koju Goldenito koristi, tako da, GG, tu je i vata se vraća unutra, what the fuck, tako da eto od hemije, to je ova plava bočica, to ti doprinosi na zdravlju. Na zdravlju. Hoćeš zvati Jacka? Gde da ga zovem više? Gde brat Goldi? Dobrodošli na novi live stream. Kaže, da li ti prija kad te Jack mazi? Pa nije me lik mazio. Vidite, što se tiče tih nežnosti Marka Jacka, jedino što on radio kao tokom putovanja, na primjer, je onako kao, mi smo svi sad tu na ručku, jedemo ovo ono, i on mene ovako pogleda. Ali si ti moj brat? I zagrli me. Tako neke stvari je Jack, na primjer, radio, koje su van kamere, koje se nisu zabeležile. A jesi ti moj brat? A znaš li koliko ja tebe gotivim? A sad ću da snimam čestitke. I tako neke stvari. Ma Jack ti je bipolaran. Ko zna šta je bilo van kamera? Čemu? Nije ljudi ništa bilo. Pozdrav za Milana Psiho.
Ispalio me Milan Psiho za sve što smo se dogovarali. Kaže, jel ti prija? Dobro. Daj neki video, Marko, Jackie, ti i Toni idete na more. Ljudi, W ili L za ideju. Marko, Jack, ja i Tony Montana content, ali njih dvojica se mrze. Znači, Tony govori za Jacka da je šizofreničar, a Jack za Tonija da je najveći šizofreničar. Da li mislite da je to W content i da li da pokušam da njih dvojicu pomirim? A razlog zašto se ove dve velike ličnosti našeg balkanskog YouTubea na Pirinejskom poluostrvu se ne gotive samo iz razloga jer je bio onaj sparing pre boks meča i Tony ga je dobio i onda se oni zbog toga ne gotive. Tako da nemam pojma. Ja bih pomirio, to je nema dalje, to je stvarno content. Šta mislite vi o tome? Imaš zmiju u džepu, bato. Pa jebi ga, brat. Šta ja ti kažem, Milane, brat? Zmija u džepu, a plaćam 5K, kako se zove, putovanje svima. Vidim, baš si u pravu, brate, sa tom izjavom. Kaže, immovable object vs unstoppable force. Šta to znači immovable object? Kaže, Goldi nema zmiju u džepu, ima pitona u gaćama. Boca možda dobije moderatora za ovo. De, brat, Goldi? Ljudi, znači, eto, za one koji su tek ušli na stream, danas, nažalost, neće biti špijuniro kockirinjo. Znači, imamo, znate koliko jak balans imamo? Samo da vam pokaže, brat. 30 centi balansa imamo. Ali od sutra ćemo agresivno kockati. Od sutra će svaki dan biti streamovi od 10 uveče do 1 ujutru. Taman ćemo da preuzmemo termin bake praseta Bogdana Ilića. Znači, bit će od 10 uveče do 1 ujutru svaki dan jer ćemo kockati na 2 sajta i još ćemo i MrBeast content u 100. Također ovih dana bi mogla možda čak i sutra da dođe Dina Terzin ili preksutra pa da nam i ona priča neke njene, kako se zove, sa neke njene dogodovštine sa mora. Inače, da li sam vam jučer rekao koliko je još ostalo klipova s mora? Znači, vi ste za sad vidjeli samo 2 MrBeast videa. Da li braća slušaju pomno šta brat Goldi govori na streamovima ili ste zaboravili koliko klipova? Kaže, Baksuz 8. Brate moj, na kurcu te nosam, okej? Evo ga, lik je odmah napisao 8 na kurcu te nosam. Da, ostalo je još 6 videa sa mora, braćo, GG. Da li smo spremni za najjači MrBeast content sutra? Znači, sad vam najavljujem da sutra izlazi klip u kom sam Dini dao kameru i rekao sam joj, provedi sama ceo dan sa Markom Jackom, provedite sami dan, ali sve vreme ga nerviraj. Da li ste vi svesni koliko će dobar video sutra da izađe? Znači, Dina je skakala po živcima Jacku jedno 6 sati dok je lik nije otero u 3 pizde materine. A Ivke i ja smo snimali naš kadar, bili smo kao beskućnici, oni su se vozali kamperom. Da li ste vi svesni za novi klip sutra MrBeast koji će izaći? To je jako dobro, samo moram da editujem, imam 100 klipova, brate. Sutra preko dana moram da editujem, znači ljudi, sutra izlazi taj klip. Dina je top, iskreno bomba, content može sa njom. Tako da ljudi, sutra klip Dina i Marka Jacka kako ona njega urniše, braćo. Znači, urnisala ga je, verujte. Ne znam, Arnese, ne znam koliko će trajati klip, ali evo, mislim, jedino približno što mogu da vam pokažem je koliko imamo materijala. Evo ga, znači sad ću da uđem. Inače, sve se snima chat kod mene sa iPhone-om. Evo, sad će vam brat reći koliko imamo materijala za sutra. Mislim, kad već pitate, evo, mogu vam reći otprilike. Na Dininom telefonu, zamisli obrišem, zamisli selektujem i obrišem. A i ovo je hype klip. Ja s nekom ribom. To je isto hype video. To ćete vidjeti tek. Neću sad da ekspozam. Imamo tu i klipove kad je Tony Montana stigao na more. To će da izađe kroz 3-4 dana. Onda imamo, brate, klipove kako turiramo Marko Jacko motor. To će isto da izađe sa Ivketom MrBeast content. Onda imamo, brate, klipove noćne klipove. Ali čemu gay vibe 5 muškaraca? Onda, brate, imamo, sad vam otkrivam sve redom, onda, braćo, imamo nastup Marka Jacka, bilo je došlo, znači na Jackov nastup, imao je nastup vamo u Crnoj Gori, došlo je, ja mislim, 6. Ljudi, vidjet ćete taj YouTube video, to će izaći za 4 dana, pošto svaka 2 dana mi izlazi. 6 je bilo ljudi kod njega kad je pevao na tom nastupu, tako da mislim GG jebi ga. Došlo je 6 ljudi, tu su napravili ceh preko 8 evra. Šalim se, ovo sam sad klip farmao da moj kliper objavi, ali za vas koji gledate stream, Jack je uzeo da peva iz Prnje u tom kafiću. Uzeo je da peva iz Prnje, tako da to nije bio, kako bi rekao, to nije bio nastup, nego je samo uzeo da peva. Gde brat Goldi? Onda imamo video, mislim jebi ga sad vam ekspozam
Ali koga boli kurac, svakako ćete gledati. Onda imamo klip 1000 evra izlazak kad sam odveo Marka Jacka na džalu, brata i Bubu Korelija na Top Hill. Evo, pogledajte nas. Znači tu smo ljudi, ali Jack je sve vreme gledao u telefon i igrao u telefon. Tako da to isto je jedan YouTube da samo da vam pokažem Džalu i Bubu gde su, evo ih. Da, imamo i to, imamo i taj Mr. Beast content sa Džalom i Bubom, vidite koliko puno ljudi je bilo. Vidite, ovako smo se bili svi sredili za izlazak, bili smo lepi, iskreno. Dobro, sad vam malo dajem samo, što bi se reklo kao, kako se to kaže, taser je da ubodeš nekog. Dajem vam sneak peek, tako se kaže, toga šta će izaći od klipova. Ali čemu taser, brate? Taser mi prvi pao na pamet. Dajem vam sneak peek koji će to klipovi izaći. Ali bit će to jak Mr. Beast content. Krivo mi što danas ne kockam, on voli da kocka. I sutra, evo ga, finalno. A ljudi, evo, sutra u novom klipu ćete vidjeti, jedna stvar meni nije jasna kod Marka Jacka. Zašto ima ove kupaće gaće uvek? Chat, da li, evo, znači sad pregledavamo ove snimke što smo snimali, sutra izlazi taj video. Zašto Jack mora da ima ove kupaće gaće? Jel može neko da mi objasni? I to su gaće, evo ovako, brate, da ti se, a čemu pokazivanje? Ovako da ti se muda ocrtaju. Mislim, okej, njegov izbor, ali ja ne bi nikad nosio takve gaće. Brate mili, uzmeš, ali evo ljudi, ja i sad nosim, brate, dugačke bokserice. Mislim, to je valjda za muškarce preko 18 godina normalno da nosiš bokserice, a ne one gaće za ko kesa. Ali dobro, njegov izbor. Ne, ali ovo sutra kad izađe chat, znači Dina i Marko Jack sami se voze i sami snimaju. Znači to je najjači, to je stvarno Mr. Beast content. Ja mislim da je to stvarno najjači content. To je stvarno najjači content, Beast. Dobro, ove klipove ovo ste već sve videli, ali da, znači, evo, sad ću vam dati primjer šta je on radio tako u slobodno vreme. Znači, ovo nigdje nisam objavio, ali on je ovako često tokom dana, Jack kad ne zna šta da radi, uzme i udara u frižider, tako. Znači udara u ovaj frižider što smo mi imali, pokazivo je kako on udare, kakve udarce ima i tako uzima i udara. Mislim, ovo neće biti ni u jednom videu jer nije ništa interesantno, samo udara. Ali kao udaro je tako nekad po 2-3 minuta, ovdje je Saveke jako smorio, ali nekad udara tako, uzme i u frižider. Znači, ljudi, ništa se ne snima, ali uzme i udara u frižider, tako, brat. Tako da ono. Kaže, rotira kuk. Upali šamar Goldiju iza. Jedva sam ga obukao, chat. Jedva sam ga obukao, braćo. Jedva sam ga obukao. Goldi, kad će video u Vranju? A kod koga da idemo u Vranje, ljubite, brat, kad nema laganje? Braćo, imam jednu novost za vas. Imam jednu novost za vas, braćo. Idem na Zrće one tamo nedelje. Želim da sada kažete, da pišete vi na klipu onom momentu, da li želite da na sledeće putovanje u Hrvatsku vodim Tonija Montanu ili Marka Jacka, vi odlučite. Dobit će pozivnicu onaj kog vi odlučite. Znači, pišite ljudi, idemo u Hrvatsku, De Vito nastupa koji španske serije i vodim na more nekog od njih dvojice. Idemo ljudi, znači, na Zrće kao i uvek. I to je to, braćo. Koga želite? Koga želite, braćo? Javili su mi se ovi iz kocke. GG, braćo. Čekajte sekund. I am live right now. Can you speed up this? So I can gamble now. Odlično. Dobro, izvinjavam se ljudi. Nego samo da mi pošalju ovi... Ajmo sad ovako. Pravimo glasanje, koga želite da zovem? Pravimo glasanje, koga želite da zovem? Kako se pravi glasanje? Pool, ko se crta? Pool. Znači, vi svi koji gledate stream, uđite sad u chat. Koga zvati na... Koga voditi na Zrće? Na Zrće. Koga voditi na Zrće? Prva opcija. Čekaj bre. O jebem te ja. Koga voditi na Zrće? Za bolji content. Znači fokus nam je. Znači
šta je poenta? Ne trebate vi da glasate koga vi više volite, nego sa kim vi smatrate da će mi biti bolji klip. Marko Jack, Tony Montana, priča je lagana. Znači, evo, stavit ćemo da imate 2 minuta da glasate. 3, 4 sad. Evo, ja ne gledam, braćo. Ajmo svi u chat i kliknite za koga mislite da bi bio bolji. Znači, s kim vi mislite da će biti jači content, iskreno? S kim će biti Mr. Beast content? Live sam, brzinski samo. Dobro, ajde. Ajde, ćemo. Evo ga ljudi, poslali su mi sponzori. Taman ću da se ulogujem sad na kocku. Vi imate još 1,5 minuta da glasate u chatu. Imate još 1,5 minuta da glasate, da glasate koga želite da vodim na more. Evo ga, sponzori su poslali, ljudi, možemo večeras da kockamo, što je GG. Tako da, eto da znate. Vodim na Dipto Uber Kain. Imate ljudi još 30 sekundi da glasate koga želite da vodim na more. Imate još 30 sekundi chat da glasate koga da vodim na more. I evo ga, pool je gotov. Ukupno je 67% vas glasalo za Marka Jacka i 33% glasalo za Tonija Montanu. Ali ljudi, znate šta je fora? Gde sam likovo šifru? Šifru od čega? Znate šta je fora, chat? Fora je u tome... Fora je u tome, braćo, što ja lično nisam, mislim, niste, kako da kažem, niste dali, ok, vidim da želite Marka Jacka, niste dali šansu Toniju Montani iz jako jednostavnog razloga, niste vidjeli klip sa njim. Možda klip sa njim bude smešniji, legit. Ljudi, znate šta je taj čovek radio, brate? On je stvarno pravio haos. Vi niste još vidjeli klip sa njim, brate. Evo, da vam pokažem. Mislim, ne znam koliko je dobro da ja na streamu expozam, brate, koji klip snimam i šta radim. Ali, brate, s Tonijem buraz na brodu, ovo, ono, kontoš on baca hype, brate, ovdje, razumeš? Pogledajte Toni kako baca hype bez zuba, ovo, ono, hajpić. Kontate. To sve treba da izađe tek. Toni ti je overhyped. Kaže, dosadan je, gledali smo kod Lasketa. Ok, razumem vas, ali ja smatram da će Tony Montana kod mene biti zanimljiviji nego kod Lasketa. Zašto? Zato što Laske u klipu se ponaša onako normalno, priča normalno i to, a ja, brate, znam kako Tonija da nahajpujem. Ja krenem da se derem u kameru i Toni se još više dere i onda obojica poludimo. Zato će Tony Montana kod mene biti u ovim klipovima, što ćete tek vidjeti, zanimljiviji. Tako da eto, ja mislim iskreno da će biti zanimljiv. Možda grešim. To je neka moja teorija, zbog toga smatram da će kod mene on biti zanimljiviji. Kaže, Marko Jack se sramoti. GG. W u chatu. Ništa, ljudi, vreme je da kockamo na 1xBitu. Registrujte se svi na 1xBit, ljubio vas vaš brat. I, kako se zove, delimo lovu. Jebote, nisam namestio da vas tipujem u pičku materinu. Slušajte, ljudi, sutra ću lepo da namestim da vas tipujem, zato što ćemo sutra kockati 2 sata i onda stvarno ko sutra bude na streamu zaslužuje. Znači, ko sutra bude aktivan na mojoj kocki stvarno zaslužuje.